danas u Domu kulture. Kao što vidite, Pirot ima toplu i lepu pozorišnu publiku koja zna da ceni prave stvari i pozorište je puno. Drago nam je da smo domaćin 53. festivala Jokić Vujić, osmi put, ne za redom, ali osmi put ukupno. To je značajno za Pirot iz više razloga. Pored toga što želimo da ljudima u Pirotu pružimo razne dešavanja i u kulturi i u sportu, da obogatimo kulturnu ponudu. Drugi razlog je što su ovde sada prisutni i pozorišta van u Srbiji, ali van Pirota, što se mi pozicioniramo na toj mapi kulturnih dešavanja veoma dobro. Bilo je pre nekoliko dana i lepih događaja u organizaciji nekih kulturnih dešavanja, nekih kongresnih dešavanja, kao što je Međunarodni kongres za vode, kao što je kongres u oblasti medicine, tako da u Pirotu zaista ima dešavanja na pretek. Veoma mi je drago, znam da će pozorište biti dobar organizator, nadam se da će publiku uživati i gledat ćemo jedan presek pozorišne sezone u Srbiji i van Beograda.